trener Timočin na utisci posle velike pobjede na Dubočici? Pa dobro, posle svega što smo imali prilike ovih nedelju dana da slušamo da će Timočin da verovatno prepusti olako na Dubočici pobedu ili bilo šta. Ova deca su pokazala da su zaslužila da se više poštuju, da niko ne sme da sumlja u njih ni jednog trenutka, jer to pokazuju godinama unazad. Pokazuju i omladinskom timu, a kamoli sad ovde, pobedili su tim Dubočice koji je sigurno jedno 15 puta skuplji od njih. Skup iskusnih internacionalaca i igrača sa jakom karijerom. I mogu samo da im čestitam i da kažem da je velika budućnost pred njim. Ja kažem da je danas pobedio fudbal. Jeste, pre svega fudbal. I svaka čast ovim klincima koji nose plavi dres. Daju srce, svaku utakmicu daju sve od sebe i opet kažem, ne sme niko sumnja u njih. Hvala lepo,